I dobrodošli u prvu epizodu Minecraft Lucky Vlog Zamkova i danas sam tu sa Impem, Impo, kako se zoveš? Imperator. Impe, sa Impetom. Impe. Impe. Više ga nema, nažalost. Ovdje Impe, evo sad ne znam. Evo ga, tu je. Nije sa nama. Tu je Impe, dobro. Impe, onda Krsko. Impe je živ. I najmanje javi bitan. Javi se i ovaj Nikola. Ćao, čao ljudi, kako ste, sradite? Je, znači tu je i Nikola, Nikolu. Nikolu. Nikola je nebitan. Nikola je nebitan. Nažalost, Nikola je živ sa hranjem. To, znači, danas ćemo znači igrati Lucky Block zamkove i cilj je da uništimo zamak od protivničkog tima. Znači, njih dvojica su crveni tim, ja i Nikola smo. Nikola i ja smo plavi tim. Da, i mi treba srušimo crveni zamak, a oni plavi zamak i to je to. 3, 2, 1, 1 i po, 0. O! To, idemo. Kaj je prije ovo? Okej, idemo. Okej, meni ide odmah na početku. Vidi ovo! Jer meni baguje. Neee! Ja sam umri. A daj. Okej, kako ide Nikola? Ne! Dobro. Dobio sam bebu i sad sam mrtav. Jao, čekaj, koji je naš sad? A ovaj. Vidi koji su zombi. Šta je? Koji je naš? Šta je ovo? Život djebe. Oh my god. Šta je ovo? Znači ljudi, ludnica, au. Ovo je definitivno, ne znam. Pa, nešto me gađa. Pre umio. Ne. Nešto vatreno. Ma čak, koji je sad našao? Killer Bunny! Zeka ubica me ubija. Daki. I ubio me Daki, pa. Šta ako dobijem piramidu? Ništa, nema veze, samo igre. Otvaraš i mora. Naša ova zastava je otišla. Nema veze, idemo dalje. Kome padne zastava, on je mrtav. A što su mi se riperali Lucky Blokovi? One, koji je moj, ja ne znam koji je moj zamak. A ne znam, ja, vidi ovo, kako su ovo novi Lucky Blokovi? Imperatore. Kako vam ide? Loše. Sranje, pošto sam u Obsidijanu. Solidno. Zec me ubio, da li je moguće? I mene samo Zec ubio. Koji frame dropović, znači. Najjače, ja ne mogu da prođem ovdje sad. Znači ljudi, svi suvajte Daki, a to pošto on. On je ovo organizovao i on je najviše napravio mapu. I molio nas je, vidi, propao sam. Molim da se snimamo sa njim. Da, ja sam fan od Imperatora i on je zalagao ovaj server. Al čekaj, koji je sad naš zombi? Ovaj. Ne. Zombi mu ubio. Njima je most propuje. Ubiće me zombi sa lopatom. Ne. Ovo je brate teško. To da vidim, imam sad zlatni mač. Ajde, Krsko, samo deri. Jao. Ne. What the fuck? O, lag. Šta je ovo? What? Pa gdje sad trebamo ići? Ajde. E, Nikola, otvaraj tu. Tu je tvoj zamak, Nikola. To je tvoj zamak. Slobodno otvaraj. To, Nikola. Čekaj, Nikola ne otvari pogrešan zamak. Ovo. Pa ne, voda me je zjeznula. U tome je problem. Trebao se visočije malo napraviti, to je zastav, jer... Nije visoče. Ne! A daj, koji su? Daki, jesi ti sve ovdje postavio ove nesretne? Ne, ovo su sve srećni. Da. Ne, ovo su članice, ovo je nula. Čekaj, koji je sad naš? Ja mislim da je ovaj. Ovo uopšte ne. Evo desna Imper. Nikola! Ne ta Imper! Oh my god, ja njima pomažem cijelo vrijeme. To Imper, pošli. Mene ne vjera ovaj. Ili smo mi možda zamijenili ove... Nismo. Brate, ovo je daži nego što sam mislio. Izgleda. A ja sam mislio bit će lagani, ali... Ja rekao sad će ovo brzo, brate, ono. I još mi frame dropa. Ja imam 27 FPS-a trenutno. Jel vama frame dropa? Ja imam 25 FPS-a. Ja sam dobro, imam 30 i više. Ovo, brate, dok ne ispucaju svi creeperi, ovo neće se završiti. O, dobio sam armor. Majke mi. Idemo. Okej, našao sam prostor i više nemam taj prostor, da. Lepo. Znači, linkovi svačije kanala, sve da bude u opisu. Baš tako. Vidi ga, stvara se beb. Kako mi frame dropuje, čovječ? Opet zalagao server, lol. Znači ljudi, kao što možete vidjeti, stvarno je zeznut ovo. Da. Koji frame, znači ja bukvalno imam 10. A daj, hoćeš još koji put ovo. Zrušio sam skoro ceo gornji red. Jao, brate, mi nismo gornji slušali. Jao. Šta je ovo? Al ne možeš bukvalno vidi ovo. Aj, popni se gore, Krsko, popni se. Ladno sam ja malo prekoristio TNT da bi se peo, brati, sad sve to eksplodiralo. Pa to je super. Koji je s tim kraj? Jo, šta ćemo sa slime blokovim ovim? Ne, zarobit ćemo neku sferu, šta je ovo? Joj, evo ga ovaj što mu Edo skače na glavu. Evo, zašto je najgore?
Ja pre nikad nisam upalio ovaj 1.8, ne znam šta sve možda padne, brate. Ne! A, samo ste na 1.7 igrao, a? Da, ovo su neki novi dropovi, brate. A da, primijetio sam, baš novi lucky. E, moramo sad ubijemo zombija da bi lucky blokove. Moramo Giant-a da ubijemo da bi mogli da otvaramo. E, evo, izgurali smo, to. Nice. Kako nama ide, Krsko? Pa, solidno, imperator, ali malo sutra. Mislim, skoro solidno. Da bar znamo koliko je ostalo ovih lucky blokova. Joj, sad me napadaju spider ili nešto slično, vjerovatno. Ja bukvalno nemam da se gađam. A, daj, ne mogu, nemam kud. Imam onaj night vision. Okej. Lucky blokove vidim. Meni je sve u vodi. Ja sam pokušao plivati u lavi već... Više puta, šestre. Da. Čekaj, taki jesmo mi. Šta smo mi sad upravo uradili? Čekaj, smo sve srušili? Ja to mislim. Ne, evo ga, još jedan. Nemojte zezat da ste sve srušili. Ne, kako? Čekaj, jesmo sve srušili? Ja mislim da jesmo. Niste, pogledajte bolje. Pogledajte bolje. Bježi, koliki giant, vidi ovo? Čekaj. Čekaj, tako, ubio sam Giant-a. To ja mislim smo sve srušili. Ne, moguće bre. Ne, niste. jesmo mi sve srušili, ostao nam još jedan. Više vam eto, je ostalo. Eto ga, ne, tri. To je to, mi smo sve srušili, to je to. Da. Mi smo sve srušili. Jesmo. Ja sam umro za kraj. Jer jesmo, je siguran da ti. Jesmo, srušili smo sve, čekaj da vidimo. E sad, ako ne budete srušili, znači ban dobijate od mene. A vi, vama je ostalo još. A jest. Još nekoliko. Da vidimo. Sad stvarno nađemo koji. Vidi stvarno su srušili. Znači ban dobijate ako nađem. E, evo sve smo srušili, to je to. Tako i daki! Bravo! I malo su više smrti, ali ipak su sve srušili. To brate, 12 komada ja. Da. E vidi, bukvalno smo imali više smrti. Bukvalno su svi podjednako. Da, čekaj, ko je imao više smrti, čekaj. Najviše imao, da. Daki MC najviše puta umrao. Ja, drugi najviši. Ne znam, koji je drugi? Drugi je neki pro. Nemo. O, Krsko opet umre. Što si tak? Ogledaj impe šta ima. Kakav sword imam, a? Lucky. Čekaj. I jel to to? Yes. Pa, to je to. To je to, gotovo. To je to, super, znači jaj daki pro. Nije to, to moram ubiti nikomu. Njega moram ubiti. Ej, gotov si. Ja moram jednom dakija da usmrtim. Ne. Kramp kombo. Ubio sam te krampom. Če, ja sam tebe ubio, e, exchange kill. Logika, brate. 1-8. Ovo je prešlo na PvP, nije više jedan. Pa naravno, mi smo tako. Da vide, idemo. Znači, počeli smo sad 5-5. Kakav mi je ovo sword, čovječe? Sharpness 3 i fire aspect 2. Nikola, ja tebe pokušam da ubijem sve vreme. Ja nisam jedan budan, ne. Dva puta udarim lika u mrtav. Oh my god. Ajde, ko prvi stigne do 20 smrti, on pobeđuje. Mislim, on gubi. Da, ajde. Aj bar nešto da uradimo. Opet smo ubili jedan drugog, to je ta 1-8, brate. E, 2-1. Ovo je što ja nemam mač. Gotov iz jednog hita, drugi. Neee, lava. Nisam te ubio. Umro impe. Ne, 19-1. Možeš ti to, Nikola. Možeš ti to. Mogu ja to da vidim. I gotovo! Pa nije. E, vi ste pobjedili u lucky blokovima, mi u PvP-u. Ali smo mi bolji. Da. E, vidi, sad smo invincible. Čekaj, jel ovo vaš? Nije, to su vaši. Vidim jedan blok u ovoj velikoj koci. Čekaj, sad ću ja ovaj X-ray čas dopalim pa da vidim. Da nije ono ostalo. Okej, ljudi, to je to što se tiče ove epizode, nadam se ste uživali. Posjetite sve ostale kanale, DuckyMC, Nikola Dž, jel Dž, jesno? Jesno, ovo vidi naučio. Nikitrians Gaming, to jest Krsko, i da, to je to. Vidimo se u sljedećoj epizodi, a do tada lijep pozdrav, čao. Goodbye. Ćao, pozdrav.